Pitanje za tri musketara. Miki, Zola i Janjuš. E, ovako. Da li znate da kao ekipa ste bili top sinoć kod drveta, sve ste nas nasmejali, budite ekipa i dajte još šoa, smeha, super ste. Znaš kako? Znaš kako? Ne, ima, ne. Gledaoci, ko što imamo, okay. ne, sad ću ja, ne, bit ću iskren, neću, naravno. Ko što neko, gledaoci, ima neko ko razume Dejana, neko ko razume Dalilu. Svaki gledaoc gleda iz svoje perspektive. Neko može gleda ovako, neko onako. Mi, nama i bilo jeste u cilju, zadatak smo uvek tražili kao u Zadruzi 1, znate, smo mi nosto pravili. Ma vi ste bili super! Sprdnja za jebancija i ovaj... Nije nam bila namera, nismo razmišljali da smo mogli time nekoga povrediti. Da, mogla se nevjerojatno povrediti. Da, i to je, i ja nosim, ne sad ja pričam, da, ovo ono. Naravno da ću ja sad najdeš razloga zašto Nevena mogla da ne bude ljuta, ali svako možda gleda i ovako i onako. Ja opet kažem, što Irma, ona mene ne sluša, ja govorim za njeno dobro. Irma nije imala isto lošu nameru kad je taj zadatak osmislila. Ali, kad smo posle pričali tome, kad smo rekli da možda nismo bili fair, ona je okrenula da je tela, šta si ti nas razotkrila? Ja, Janju, štel 2000, bole me kurati za Nevenu i za većinu ovdje ali ljudi. Ali svakako da izuzmemo taj deo, da. Bili ste jeste super jer je malo nedostajalo. Da, da, da. Stvarno je nedostajalo ljudi koji da. Hoće da se da, zezaju da. I idu kod drveta. Mi bi stalno tražili neke zadatke i mislim da, da ljudi, ja stalno govorim, da postoji deo publike koji želi zdravu zajebanciju, sprdnju. Ne možeš samo gledati, čekati ko će šta uraditi kao aha, vidi ga ovaj uradio, aha, i da se svađamo za crnim stolom. Ljudi moraju da shvate. Da je reality sve van crnog stola. Normalno. A crni sto je da, da mi kažemo naše mišljenje, da li lažemo. Voditelj Milan Milošić je 1000 puta rekao, ljudi, kako vas nije sramota, toliko lažete. U množini, ja znam da na mene nije mislio. Razumeš? Znači, dajmo neke zajebancije. Zadruga 1, evo, ljudi iz Zadruga 1 budu sveće. Dobro, dakle, ja, naravno, ali... Dobro, to verovatno neće da imenuje normalno. Meni u ovom realitiju najviše, ne, najviše nedostaje zajebancija i Zadruga 1. Mi smo ali napravi je, Miki. Nemam više volje! U Zadruzi 1 sam imao. Napravi. Imao ekipu, imao sve. Nemam inspiracije s ovim ljudima. Pa evo, bili ste super utorak, vidiš Ivana, da ima. Evo, a, da, bili, evo ja bih se složio s Mikijem. Ona ne kapira da smo mi hteli da se našalimo sa njom i sa Zolom. Jel me razumiješ? Nama je bilo krivo što ona nije tela s nama da ide kapiraš. Kod drveta. Ne, ne da se ona našali. To ne može da ukapira. Ne, dobro, nek se, ne peremo se, mi smo krivi, ne peremo. Juče je reakcija Janjuševa. Vidi, Ivana, ne kapira, vidi, stani, stani. Mi nismo tražili da ona ima seks sa Zolom, da je Zora udari šamar. Mi smo tražili, ovo izvini, preko maske. To, da ovako. Znači, mi nismo tražili to. Oni su se muvali u tom trenutku. Milan je čak rekao da se vidi da Irma čak ima simpatiju prema Zoli, ja mislim da ne, ali opet, kaže Milan da se to napolju vidjelo da je prijalo. Ti nije čudo što se udidila ovako? Nebitno. Ona, nebitno, neki ona najsredna bude, ne vrlo važno, možeš misliti razotkrila, nas, pa nisam ja ubio čoveka da mi ima razotkrije, razumeš? Ja sam razvađao. Hoću da kažem, Ivana, nismo mi imali ni prema njoj, mi nismo rekli da se oni zažvale, nego umali ja Janjuš nismo spoljubili, na kraju ja nisam mogao, zašto je rošav, ima brat, ja ne znam kako neka žena uopšte može da ga poljubi. Izvini Ivana, zaboravio sam. Ovaj, šta da kažem? Ja sam da to, da se zezamo. Meni, ja sam se nasmeo samo jednom. Meni je ovdje samo jedna fora bila smešna. Kad su Karić i Mateja osmislili kad je Zverka naručivao. Ja bi tog više. Neće ljudi samo blad svite tir, hoće ljudi da se smeju. Dobro, Miki, ovdje imaš zabavnijih ljudi koji su, u odnosu na one koji su bili u Zadruzi 1. Ne znam, meni smešno sam kad Osmačić izlaže i niko više. Meni samo njegova izlaganja. Simpatična Irma Osmačić kad krene ono njegovo, koliko vidi, ljudi vidi, ima. Kad budeš ponovo ušla u reality pa se druži sa simpatičnom ženom, pa ćeš vidjeti koliko je simpatična. I ti si ja bi se s tobom družila. Ja se nasmijem jer je duhovit, ali bi se družila. Izvali, Zola. Smatram stvarno da nismo imali loše namjere, čak naprotiv. Bilo nam je onako više do smijeha, do sprnje neke, da se šalimo i to. I smatram da i ja moje učešće želim da nekako nametnem u tom nekom smjeru, da se sprdam, da se zezam, da budem opušten ovdje, da na kraju krajeva pokažem sebe u nekom drugom svijetu, jer smatram u nekom prethodnom periodu da sam sve ono nekako loše pokazao, ružno, odvratno, katastrofalno, pa eto,
dok sam tu da pokažem nešto lijepo, malo zajebanciju, neku sprnju i to. Tako da mislim da ćemo ići češće kod drveta, sad nebitno koja je ekipa, ali uglavnom da iz te neke namjere da se zezamo, da se šalimo i da mi smišljamo neke zadatke koje nadam se neće nikog dovesti u fazu plakanja ili ne znam ja čega. Dobro, hvala Zola, svakako je bilo je prezanimljivo. Idemo dalje. Pitanje, aha, za Dejana. Ovako, zašto ćutiš i gutiš?